Kako bi se ukazalo na značaj preventivnih pregleda i oni učinili pristupačniji građanima, u Niškom domu zdravlja ponovo su organizovani preventivni pregledi. Građani kažu da redovno koriste priliku da kroz ove akcije doma zdravlja provere svoje zdravstveno stanje. Ja redovno i ono što bila sam ranije za abdomen i to, krvnu sliku sam radila, sad bi na kožno i tumor markere, pošto prvi put čini mi se to rade, tako da... Dobro, ali ovo je dobra stvar da se na jedan način animiraju građani. Pa, kad je preventiva u pitanju, bolje nešto preduprediti ako... Tako. Uvek se kontrolišem, pogotovo kad su ova besplatna samo sa ličnom kartom i tako. Jel brzo ide? Pa ja mislim da ide brzo. Da se malo čeka i tako. Interesovanje građana za preventivne preglede je i dalje veliko, pa je do 10 sati urađeno 600 pregleda, kažu iz Doma zdravlja. Pregledi za koje se najviše interesuju su dermoskopski pregled kože i tumor markeri koji se inače ne rade u Domu zdravlja Niš. Radimo CA, CA19-9 i alfa fetoprotein danas, a osim toga radimo skrininge, skrining na rak debelog creva, merenje krvnog pritiska, ultrazvuk stomaka. Imamo i pregled za decu na ulazu broj 4, pregled kičme i tabana i laboratorija šećer u krvi. Na preglede se čekalo oko pola sata, a iako je interesovanje veliko, iz Doma zdravlja kažu da se brzo radi. Ohrabruje i činjenica što je među građanima koji dolaze na preventivne preglede sve više mlađih lica. Otkrivanje bolesti na vreme sprečava komplikacije, invaliditet ili smrtnost, poručuju iz Doma zdravlja. U cilju prevencije i rane dijagnostike bolesti i ovog vikenda u zdravstvenim ustanovama u Srbiji organizovani su besplatni preventivni pregledi za sve zainteresovane građane. Veliko interesovanje zabeleženo je u Univerzitetskom kliničkom centru u Nišu, gde su se pregledi za odrasle radili u urgentnom centru, dok su se na klinici za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju i ORL klinici pregledala deca. Da ste prvi put došli ovde ovako na ove preventivne preglede? Prvi put. Je li ide brzo? Ide. Je li dobro ocenjujete ove preventivne preglede? Je li ovo dobar način da se proveri zdravlje sve odjedno? Nije loše. Ovo je potrebno svima nama da se pogledamo, da ne čekamo red u ambulanti, da ne čekamo zakazivanje. Ovako idemo direktno na pregled. Vidjet ćemo koliko ćemo sada čekamo. Sad je baš prevelika gužva, narod se odazvao. Vidjet ćemo. Dobro, ste prvi put ovde? Prvi put. Građani su mogli da urade dermatološki pregled mladeža i tumor markere vezane za digestivni trakt. Rezultati tumor markera biće gotovi u utorak, kažu iz Centra za nuklearnu medicinu. Jeste, bit će gotovo u utorak sve i onda će oni sa tim nalazima otići kod svog izabranog lekara, koji će ih kasnije, shodno tome kakav je nalaz, uputiti kod specijalista. Naši građani često dolaze i proveravaju svoje zdravlje. Koliko su ovakvi preventivni pregledi uticali na to da više obrate pažnju na sebe? Sad ću da vam kažem, dakle, prethodni put koji smo imali sa urološkom patologijom kod muškaraca, prostata specifični antigen, imali smo 3600 pacijenata. Sada smo do 11 sati imali 280 prijema. Pa odziv je jako veliki. Ja sam već od jutra od 8 prelala sigurno preko 90 pacijenata i koliko vidim još ih čeka. Mi na klinici za dermatologiju svakodnevno svakako obavljamo dermoskopske preglede, znači preglede mladeža. Imamo i dva puta nedeljno organizovane preglede u kabinetu za digitalnu dermoskopiju i uvek naglašavamo da su preventivni preglede mladeža jako bitni. Zbog velikog interesovanja, građani su i ovog puta mogli da bez zakazivanja izmere krvni pritisak, urade ultrazvučni pregled abdomena, provere nivo šećera u krvi i kompletnu krvnu sliku.